Utorak, 18. maja, dobio sam još jednu tužbu. Tužilac isti. Drugi put po istom osnovu. U ovoj godini ovo je njihova četvrta tužba, a njegova druga. Vrednost tužbenih zahteva, verovali li ne, skoro 3 miliona dinara. Uznemiren, na ivici nerava, poslao sam poruku gradonačelniku Vladanu Vasiću, otprilike ovako. Danas sam dobio još jednu tužbu. Onaj vaš tužio me za panoramu slobodne zone i zatvoreni bazen. Traži 990 hiljada dinara. Dok, šta je sledeći potez, znam ko stoji iza toga, napisao sam. Obećao sam mu da se neću smiriti, dok ne završi neko tamo gde mu je mesto. Ovih dana i noći ne mogu sebi da pronađem mir. Ubija me ta muka. Svi koji me znaju, poznaju i moju dušu i stalnu želju da ljude razumem, da sam pred Bogom čist kao suza, da ne trpim nepoštene, da ne mogu da gledam nepravde. I stalno jedno te isto. Kako da sebi, najbližima, mojima u redakciji, hiljadama Piroćanaca koji me znaju i pamte od daleke 1978. godine, objasnim kakva su bila moja osjećanja dok sam 12. aprila putovao ka Beogradu. Viši sud, tužilac Aleksandar Ćirić, agencija PINA NC, Vidovdanska 5. Tužba, odštetni zahtev njegov Zorana Panića i oca mu Vitomira Ćirića. 2 miliona dinara za istinu koju sam napisao za pitanje dokle bre više, gde će on duša? Kako drugima, ma najpre sebi da objasnim, da drhtim dok stojim ispred one velike beogradske zgrade suda gde su kamere poređane, čekaju lopove, ubice, prevarante, mafijaše što ih dovoze blindiranim džipovima s lisicama na rukama, glavom sabijenom do zemlje. Kako da to objasnim? Kako mi u duši, dok stojim ispred sudnice, iz koje kada budem ušao i ustao sa optuženičke klupe, nešto kasnije čujem pitanje sudije. Ime oca, da li ste osuđivani? Kako da shvatim, dok gledam čoveka na drugoj strani sudnice, koji likuje, jer tu kraj njega stoji kao tuženi Nenad Paunović, rođeni Piroćanac, rastao u časnoj građanskoj porodici. Možda se nije ni rodio on, kada sam prvi put na Radio Pirotu radio prvu uživo emisiju, prvi dnevnik, prvi jutarnji program uživo, na hiljade radio prenosa. Novinar, koga smo zbog emisije u koje sve svoje nerve i ljubav poklanjao ljudima u želji da im pomogne, oterali posle 28 godina i poslali sa 3 kese na ulicu da traži neki novi životni put. Nije mi odgovorio Vladan Vasić. Promenio se. Nije više onaj stidljivi mladić koji se u 1. maju, dok je tamo radio, žalio moje supruzi da nikada nije bio na moru. Zaboravio se, mnogo se zaboravio. Da li je zaista, kažu ljudi, u njegov svet ušao čovjek o kojem ću tek pisati, promenio ga, pokazao mu izgleda neke druge puteve. Udalio se dečko, znam mu svaki dan tih 18 njegovih godina na vlasti, sve znam. Znam sve njegove rožanske dane, naselje Tanas Korajić, protestne šetnje onih teških 90-ih godina. Sećao se on sigurno prvog intervjua koji je dao. Uključio sam ga uživo kada je kao demokratski kandidat za odbornika pobedio u njegovoj izbornoj jedinici. Bilo je to na vratima starog doma armije. Zaboravio je VV dok smo sedeli na ciglama, a ja gradio moj radio, kada sam ga kao prvomajca
predložio Đoki Anđelku da uđe u upravu Radničkog. Kada mi je tražio da mnoge snimke sa portala šaljem nekim njemu važnim ljudima, kada sam ratovao, znate ih, Brza kuća, onaj Todorović, Boško Buha, tako ga je momčilo zvao, Dušan Mitić, zaboravio je Dragana što je skakao u Ljubirađu da me spašava, razgovore sa njim ispred jednog piratskog kafića. Mnogo je verovao i očekivao od njega. Pravi demokratski vođa Pirota, govorio je Dragan. Zašto to? Kako je sve to VV zaboravio? Razgovaram skoro svaki dan sa mojim advokatima. Srđan Mitić ovde u Pirotu i Jovica Todorović u Beogradu imaju svoje imena, autoritet u ovom poslu. Razumeli smo se, razumeli su me. Ovo je još jedan napad, kažu mi, ne samo na istinu i pravdu. Ovo je direktni napad na tvoj Ani Pres, napad na tebe, Nenada Paunovića, ali i napad na tvoju porodicu. Napad, ja dodajem, na Sonju, Ivanu, Bilju, Milana i Pankera i njihove porodice. Napad na moje prijatelje, one bivše koje sam mnogo voleo i ove sadašnje. Ovo je pokušaj da te unište, govore mi, da te dovedu do propasti, finansijski dotuku. Znaju te Piroćanci, Nenade, tvoje znanje, nerv, iskrenost, poštenje nikada neće moći da otmu. Ovde to jedino mogu. U tvom slučaju, novac je sredstvo kojim žele da te nema, da ne radiš, da te unište. Ej, a ti imaš 72 godine, da li razmišljaju o tome? Ne znam koji je ovo dan od prošlog utorka, 18. maja, da pokušavam da pišem. Krenem i stanem. Sve sam pronašao, sve dokaze. Godine 2016. tužili su me za neke ovce na paši i tigrove opanke. Uzeli su mi 700.000 dinara. Ovaj isti me tužio, taj Pina na C, kum. Do pre dva meseca uplaćivao sam penzionerski kredit. Pitajte u FG. Na 5 godina. U međuvremenu, agencija Pina na C, Aleksandra Ćirića, ko je ovde gazda od ove dvojice, dobila je 10.500 evra na javnom pozivu gradske uprave, gde drugih ponuđača nije bilo, za izradu aplikacije turističke organizacije. Momci koji ovo rade, takođe, kažu da od 2.500, ajde 3, nikako ne sme da bude više. Zloupotreba položaja, ili kako se to drugačije zove, trgovina uticajem, neki kažu. Tražit ću ovih dana, po zakonu o dostupnosti informacija, da objave koliko svi pirotski mediji po različitim osnovama od 2018. godine do danas su dobili vaših para, narodnih para iz budžeta grada Pirota. Tražit ću da se objavi koliko dopisništvo RTS-a plaća zakup u domu vojske. Tražit ću da javna preduzeća i još neke ustanove objave kojim je sve radio do sada sajtove i koliko daju pirotskim medijima godišnje. Tražit ću da objave koje radio fotografije za kalendare, prospekte, bilborde. Tražit ću da Pina NC objavi adresu, broj telefona, mesto gde se nalazi redakcija, da li plaća neki božji zakup i da li njih dvojica provode radno vreme veoma često u nekim gradskim kancelarijama, zna se u kojoj. Tražit ću da se pokaže finansijski izveštaj i izveštaj o realizaciji projekata agencije Pina NC kod gradske uprave za projektno finansiranje, recimo prošle i ove godine. Tražit ću zapisni komisije i obrazloženje. Kako je to mogao jedan čovek, kum, da realizuje projekat Pirotskih vesti i sam dobije prošle godine 1.350.000 dinara. Tražit ću obrazloženje za ovogodišnji projekat od 1.900.000 dinara.
Šta će za te pare navodno raditi? Kakav je finansijski plan? Kako će pravdati vaš novac? Na kraju, ljudi, nije ovo samo moj problem. Nikada mi, verujte mi, u životu nije novac bio uslov. Pitajte ljude koji me dobro znaju. Ostavio sam iza sebe, radeći, krvavo radeći, poklanjujući gradu na stotine različitih javnih programa, akcija, projekata, na desetine hiljada sati pred mikrofonem. I uvek i u svemu imao sam samo jedan jedini cilj, da bude dobro Pirotu, Piroćancima i ovom narodu koji se bori tražiću načine da živi. Svestan sam da mnogi od vas imaju ovakve, slične ili teže nevolje. Znam kako su i koga sve zapošljavali. Znam zbog čega mnogi ćute. Ma znam ko kako gradi, a ko trpi. Znam zašto svi pirotski mediji ćute o radničkom, o stanovima, o gnjilanu, o blatu, o izvoru, o krupcu i nevoljama ovih ljudi. Znaju oni šta sve znam i kako će se sve to jednog dana završiti ukoliko zaista kažem u pero Srđanu Mitiću, mom advokatu, i pošalje krivične prijave. Razdire me upravo to. Kako da istrpim da me tuže njihovi podanici, kako da neki slobodno jašu Pirotom umjesto da završe na pravdi Boga. Zašto ja 6. juna u 11 časova moram ponovo da stojim pred sudijom zbog tužbe ovoga puta Zorana Panića, a potom i Vitomira Ćirića, slučajno oca vlasnika agencije PINA NC i kuma, a za to vreme uživat će oni sa nekog sprata zelenih zgrada, Pirota na vodi, u vikendicama blizu brane, prebrojavati hektare, kvadratne metre. Zašto mene, kada mi je duša velika i kada sam život ostavio na pravdi Boga da služi istini i vama, dobrim ljudima?